marimba, dva pipi, komšijski vermi. O, čadanja, mahri! Glup, fu, maj, jebno. Jebno je ova vrma, jebno je ova vrma! Kako je? Ovo je komšijski vermi! Nemoj udaći, sedi, Bogo stoji za njim. Barimba pipi. Komšijski derbi. Ej, nije zar izgubio. Mladi on treba da čeka. Otići Elvićevu. Oba dobro. Koga rogu Barimbe, volam štatika iz Zlatanja za zad. Minutu i pol borbe okom u svoj sjeba. Biće da neće. Elvićevu kad vidi da ima šanse, on neće. Karlo Stjepić i njegov otac. Čast je Karlo Stjepić i stari Rezan. Trnik, trnik. Dobri ste tamo u Kanđe i Plitanke, Tiče. Petor Karlo Stjepić. Ode Elviće. Nik mi je nik. Ja ne izdavaš. Vidi bolje, bolje. Ja mislim da ga nema. Češno. Hvala što je ovaj prosim da se nema ko su ušte mali piće. Imajte ovo mjese. Mladu je ovo. Barimba. Šta je Limo? Mi znate što je uči. Jebo ti Barimba moj, nije Barimba. Barimba, Barimba. Sluši. Ovo je vidio.